Poštovani gledalci, dobroveče. Gledate emisiju Tepih. Tema večerašnje emisije je obnova i razvoj sportsko-kulturnog centra. Sa nama u studiju novi direktor ovog javnog preduzeća Ivan Jegorović. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče i hvala na pozivu. Recite mi ovako, za početak, objekat sportsko-kulturnog centra u maju 2014. godine, kao što se i znamo, pretrpeo je veliku štetu tokom poplave. Obnova je počela prošle godine. Da li možete da nam kažete, pošto se obnova bliži kraju, šta je do sada završeno? Pa, sportsko-kulturni centar je jedini objekat u Obrenovcu koji još uvek nije obnovljen i to je nešto što je zaista falilo našim sugrađanima. Dakle, ljudi vole taj sportsko-kulturni centar, sve naše sadržaje, počeo od kulturnih preko sportskih, četiri objekta u sastavu preduzeća, to je Dom kulture, bazeni, bioskop Paž i Sokolski dom i trenutno su u funkciji samo Obrenovački bazeni i Sokolski dom, bioskop Paž još uvek nije i na našu veliku radost Dom kulture, odnosno sportsko-kulturni centar, će biti završen do kraja nedelje. Dakle, radovi su još uvek u toku, zaista se intenzivno i kvalitetno radi. Kada sam došao pre nekih desetak dana na mesto direktora sportsko-kulturnog centra, imali smo samo nekoliko radnika na tom gradilištu i postojala mogućnost da radovi ne budu u roku završeni. I onako zaista smo brzo i hitno odreagovali. Na tom gradilištu od tada je preko 40 radnika svakodnevno. I svi objekti unutar našeg Doma kulture biće potpuno obnovljeni i spremni za puštanje u etar, što se kaže. Sportska hala, potpuno nov parket, najmoderniji parket, onaj sa svim sertifikatima koji su potrebni za odigravanje međunarodnih utakmica, od bojkaških, košarkaških, rukometnih i svih ostalih. Potpuno nova ventilacija, zvučna izolacija od pozorišta, slačionice po svim standardima evropskim urađeni. Urađene 1700 sedećih mesta, dva nova semafora smo dobili, sve rekonstruisano, okrečeno i to je nešto što će biti u ponudi našim sportskim klubovima i našim sugrađanima bukvalno svih 12 meseci tokom cele godine. Sada kada budemo imali tu najmoderniju ventilaciju i u toku onih najtoplijih letnjih meseci ćemo moći da koristimo sportsku halu. Što se tiče bioskopske sale, tu takođe dobili smo novu odličnu binu, danas se upravo završava farbanje, nove moderne stolice, novi tisoni na zidu, na podu, ozvučenje, rasveta, dakle sve ono što će biti potrebno jednom pozorištu da zasija u pravom smislu te reči, takođe ventilacija koja, ja moram reći ovu informaciju, ali za sve godine postojanja sportsko-kulturnog centra koji je osnovan 82. kao Dom kulture i sportova, nije nikada upaljena ventilacija u sportskoj hali i u Domu kulture, tako da, verovali ne, ali to je tako. Tako da sad imamo i obnovljenu tu ventilaciju koja nikada nije paljena, ali mi ćemo i tekako koristiti, tako da ćemo moći možda i predstave da imamo u takođe tim letnjim mesecima. I posebno što je dobro jeste da je zvučna izolacija između sportske hale i pozorišne sale kvalitetno urađena, tako da mogu sada dva istovremeno događaja da se odigravaju, jedan u pozorišnoj sali, jedan u sportskoj hali. Ranije se čulo lupanje lopte, vikanje i tako dalje. Ta zvučna izolacija, ja se izvinjam što vas prekidam, i sve to što je urađeno u sportskoj hali garantuje da u njoj mogu da se organizuju čak i veliki međunarodni događaj. Apsolutno, to je ideja. Ono što ćemo mi raditi u nekom narednom vremenskom periodu jeste sastanak sa svim nacionalnim kao i gradskim savezima sportskim. Mi tražit ćemo od njih da u svom nekom planu budućih takmičenja koje budu imali, planiraju našu sportsku halu i da ćemo biti konkurentni bukvalno svim sportskim halama u celoj zemlji. Takođe dobili smo jednu prelepu malu salu na kojoj će moći da se odigravaju manje pozorišne predstave, predstave za decu, manji koncerti, književne večeri, raznorazni događaji za koje je naše preduzeće registrovano. Potpuna zvučna izolacija same te sale, izuzetna akustika, takođe prelepa bina, najmoderniji sistem ventilacije, hlađenja, tako da i tekako ćemo imati šta da ponudimo našim sugrađanima. Galerija takođe sređena i ja mislim da kada sve to budemo pustili u pogon, da ćemo moći konačno da
stanemo na svoje noge i da zaradimo našu platu. Da, i ulaz u sam dom će biti malo drugačiji. Ja sam imala prilike da vidim ovih dana to drugačije izgleda i više neće biti restorana kao nekad, je li tako? Također, još jedna novina, mi ćemo promeniti ceo onaj portal ulazni stolariju. Nažalost, trenutno nismo uspeli da dobijemo donaciju od različitih institucija, da uradimo fasadu koja je u katastrofalnom stanju. Dakle, moj apel je nadležnima, mi ćemo tražiti sredstva na raznorazne načine da tu fasadu nekako uradimo i da taj objekat stvarno bude ponos naše opštine. Na samom ulazu neće više biti biletarnica sa leve, sa desne strane ulaza u zgradu, već ćemo imati jedan pult tamo gde su ranije bile neke prostorije. Na tom pultu sedeće naše obezbeđenje, prodaja karata i tako dalje, i to će biti onako baš nešto što će biti interesantno samim ulaskom u taj objekat. Imaćemo garderobu, do sada nismo imali garderobu, dakle ljudi su dolazili na pozorišne predstave ranijih godina i držali jakne u rukama, što je katastrofa. U svakom pozorištu ozbiljnom vi imate garderobu gde ljudi mogu odložiti svoje jakne i gledati pozorišne predstave. Također, želeo bih da kažem da je potpuno sve promenjeno, počeo od instalacije, elektroinstalacije, vodovodne instalacije, grejne instalacije, sve smo renovirali, sredili, mnoge stvari su nove i mislim da je to nešto što će dati dodatni sjaj našem preduzeću. Nećemo imati restoran kao što je to nekada bilo, imaćemo jedan manji deo, kafić ili bife, kako god ga nazvali, i tu ćemo napraviti jedan prijatan kutak za ljude koji čekaju početak nekog sadržaja ili čekaju svoju decu da završe probe kako folklorne, tako glumačke, jer imamo zaista mnogo programa i sadržaja i neophodno je da imamo jedan lep kutak gde će ljudi moći da popiju kafu, odmore se i sačekaju to što žele. Ono što će biti urađeno po prvi put u Sportsko-kulturnom centru, odnosno već je urađeno, čini mi se, postavljene su rampe i liftovi za invalide, dakle i oni će moći da prate sve kulturne sadržaje. Evo, ja po stoti put ponavljam ovih dana da smo jedina ustanova na teritoriji grada Beograda koja ima takav vid liftova. Dakle, imamo dva lifta za invalide. Jedan je za podizanje iz hola u pozorišnu salu u prizemlju, odnosno u parteru, a drugi je čak lift, može da se ljudi mogu se popeti u stepenice i posmatrati filmove, predstave ili već druge sadržaje sa galerije. Dakle, sigurno smo jedina institucija u Beogradu koja to ima i ponosni smo na to, napravili smo jedan iskorak i tako da će sve strukture naših sugrađana moći da nađu svoje mesto u našim ustanovama. A sve ovo ne bi moglo da bude urađeno bez donacije vlade Norveške, ili tako? Pa upravo tako, ja bih se pre svega zahvalio vladi Republike Srbije koja je svojim ozbiljnim radom uspela da nađe donatore. Ambasada Norveške, dakle Kraljevina Norveška, je donirala ozbiljna sredstva. Sredstva su u iznosu od 1.900.000 dolara. Oni su ta sredstva transferisali UNOPS-u. UNOPS je izabrao izvođače i bavio se svim tim stvarima. Dakle, mi nismo imali obavezu, pare nisu ni stigle fizički do nas. Već smo se samo bavili nadgledanjem radova i naše komisije bukvalno svakodnevno nadgledaju radove i te neke manje ispravke ispravljamo u hodu, ali ono što mogu da kažem jeste da se zaista domaćinski radi u poslednjih mesec, dva, tri, zaista se domaćinski radi i zaista će taj objekat biti izuzetno kvalitetno odrađen. U sklopu vašeg preduzeća su i obrenovački bazeni. Znamo da su i oni naravno pretrpeli štetu pre dve godine, međutim oni su rekonstruisani kako unutrašnji, tako i spoljni bazen. Prošle godine su i naravno radili na zadovoljstvo Obrenovčana, ali recite mi, imate li neke nove planove kada je reč o ovim objektima? Da li ćemo dobiti neke nove sadržaje? Pa što se samih bazena tiče, kao što ste već rekli, zatvorni bazen je potpuno obnovljen, imamo nov sistem ventilacije, imamo nove pločice, imamo jedan prelep sadržaj koji preko zime koriste mnogi naši sugrađani, ali i ljudi sa strane, dakle mnogo ljudi dolazi iz Beograda da provodi vreme na našem zatvornom bazenu zbog toplote vode, zbog lepih sauna, zbog ozbiljnog nivoa higijene koji tamo održavamo. I ostalo nam je još da zamenimo stolariju na unutrašnjem bazenu, jer to je nešto što ima veze sa energetskom efikasnošću. I kada smo već kod toga, u planu je da jedna izrada jednog projekta koji će se baviti solarnim panelima, odnosno toplotnim pumpama koje će dogrevati bazen svih 12 meseci, odnosno smanjiti potrošnju električne energije, jer mi imamo situaciju da, kao i grejanja, imamo situaciju da 3 meseca svake godine gubimo
u radu zatvorenog bazena zbog početka grejne sezone, odnosno zbog kraja grejne sezone. Na ovaj način, dakle, solarnim panelima ili toplotnim pumpama, mi ćemo to izbeći takvu situaciju i moći ćemo bazen da koristimo svih 12 meseci, samim tim i prihodujemo. To je jako bitno jer zaista postoji potreba za korišćenjem zatvorenog bazena svih 12 meseci i to je nešto čime ćemo se baviti u narednom vremenskom periodu kada je u pitanju razvoj našeg preduzeća i hoću da kažem da ćemo se potruditi da sva ta sredstva donesemo eksterno, što znači kroz raznorazne projekte Evropske unije, jer preduzeće Sportsko-kulturni centar jedino je sigurno, možda ne jedino, ali jedno od retkih preduzeća koji ima kapacitete da pravi projekte i da aplicira prema raznoraznim fondovima inostranim i to ćemo i tekako iskoristiti u narednim godinama. Tvrdim da to uopšte nije bilo eksploatisano u poslednje 2, 3, 4, 5 godina, ali sada imamo priliku da to ispravimo i da sredstva za takve stvari donesemo eksterno. Što se tiče spoljnih bazena, tu postoje takođe planovi. Da li će Obrenovčani dobiti malo više zelenila u onom krugu? Pa evo, kada sam sagledavao, kada sam uopšte razmišljao da li da prihvatim mesto direktora ovog preduzeća, prvo o čemu sam razmišljao jeste letnji bazen. Letnji bazen je mesto gde nekada po 2-3 hiljade Obrenovčana dođe u toku jednog dana. I ono što svima upada u oči jeste to da nemamo ni jedno jedino drvo na tom bazenu. Dakle, nemamo zelenila, nemamo ništa. Onako malo nekom detaljnom analizom došao sam do zaključka da imamo 38 ari oko samih bazena, dakle do hotela i prema kružnom toku zelenila koje možemo eksploatisati. Dakle, moguće je pomeriti ograde do kraja ulice, mislim da ćete vidjeti skicu kako to sve izgleda, predlog i, dakle, proširiti sam bazen za nekih 38 ari, što znači da ćemo dobiti još jednu vodenu atrakciju, što znači da ćemo moći da napravimo i prateće sadržaje kao što su zelenilo, kao što je drveće, kao što su ljuljaške, kao što je sve ono što bi trebalo prati jedan savremeni bazen, jer imamo situaciju ozbiljnog odliva naših građana prema Jakovu, prema raznoraznim drugim bazenima, jer mislim da im nismo pružili adekvatnu uslugu, počeo od ugostiteljstva, počeo od svog onog pratećeg sadržaja koji je ljudima potreban na tom bazenu. Tako da gotovo izvesno da ćemo ući u neku proceduru proširenja bazena za sledeću sezonu. To sve ne možemo stići do kraja ove sezone, do početka ove sezone. Mislim da ćemo na taj način, dakle ako proširimo bazen kao što planiramo, da ćemo uspeti da privučemo sigurno još 1000 ljudi u toku jednog dana. Znači, stvorit ćemo kapacitete da još više ljudi može doći na taj bazen, samim tim više prihodovati, samim tim biti solventniji. Rekli ste na početku emisije, jedini objekat u okviru Sportsko-kulturnog centra koji radi je Sokolski dom. On je obnovljen zahvaljujući TENT-u. Recite mi, da li ste zadovoljni svim onim što se odvija u ovom zdanju i ima li možda još mogućnosti da još neko, ne znam, da li neka škola, da li neke sportske aktivnosti da se odvijaju, možda ne sa loptom, naravno, ono zdanje nije predviđeno za to. Ne samo SKC, već i ceo Obrenovac duguje veliku zahvalnost organizaciji COTIC, Centar za očuvanje tradicije i kulture termoelektrana Nikola Tesla, pogotovo gospodinu Sveti Dobrijeviću. Ti ljudi se zaista bave društveno odgovornim radom i oni su našli sredstva i svojim sredstvima su obnovili taj Sokolski dom i koriste gotovo polovinu termina u Sokolskom domu u naredne 3 godine, tako je po ugovoru. Takođe, sada nam pomažu u sređivanju letnjeg bazena i to je nešto što ljudi zaista moraju da znaju, da zaista imamo sjajnu saradnju sa tom organizacijom i to će se nastaviti. Termine koje imamo u Sokolskom domu na leto ćemo iskoristiti tako što ćemo imati stoni tenis, dakle imamo 6 stolova za stoni tenis koji ćemo dobiti iz donacije najnovijih modernih stolova i mi ćemo tamo praviti termine za stoni tenis i pozivamo prilikom sve sugrađane da učestvuju u tim nekim našim mini projektima. Sportski klubovi, dakle bazični sportovi kao što su gimnastika, neki borilački sportovi, naći će svoje mesto vrlo brzo u Sokolskom domu. Ideja je da sve termine koje imamo popunimo raznoraznim sadržajima. Sada tamo imamo muzičku školu, imamo KUD koji je svakodnevno, kao što sam već rekao, COTIC i
kada budemo još ubacili i ovaj stoni tenis i sportske klubove, mi ćemo potpuno zatvoriti priču sa terminom u Sokolskom domu. Recite mi, šta će biti sa bioskopom Palež? Dakle, on već dugo čeka ne samo neko renoviranje, već i da se napravi pravi neki plan i pravo neko idejno rešenje. Da li će to i dalje biti bioskop ili neki drugi sadržaj su planirani za ovaj objekt? Pa evo druga stvar koju sam se bavio kada sam razmišljao, kao što sam već rekao, malo pre dođem na ovu poziciju, jeste bioskop Palež. Bioskop Palež se nalazi u samom centru našeg grada i godinama nije u svojoj funkciji. Dakle, i pre poplave to nije bilo to. Nismo imali adekvatan filmski sadržaj, potpuno neiskorišćena sala. Ja danas slušam raznorazne mislioce i pametnjakoviće koji tvrde da tu ne treba bude bioskop. Ja sam po tom pitanju vrlo eksplicitan i smatram da treba bude tu bioskop, jer tu je 100 godina bioskop, mislim, hiperboliše malo, ali tu je mnogo godina nazad bio bioskop. I naši ljudi vole bioskop i sigurno sam da će to mesto biti i tekako posećeno. Danas jednoj prosečnoj četvoročlanoj porodici su potrebno mnogo sredstava da bi otišlo do Beograda, sipali gorivo, platili karte u tim nekim modernim 3D bioskopima i sve ono što ide uz to, kao što su kokice, piće i sve ostalo. Tako da potrebna su velika sredstva. Kada mi budemo pružili mogućnost našim sugrađanima da takav modern bioskop imaju u našem gradu, siguran sam da će to isplatiti i da će naši ljudi dolaziti tu. Juče mi je stigao projekat bioskopa Palež koji smo naručili, dakle, nismo sedeli skrštenih ruku, već smo naručili projekat koji smo dobili, dobili smo donaciju za taj projekat i projekat zaista fantastično izgleda, bukvalno najmoderniji bioskop u široj okolini, nije jeftino, mnogo košta, ali kao što sam već rekao, pokušat ćemo te pare da nađemo van budžeta naše opštine, kako ne bismo opterećivali našu opštinu i kako bismo doneli neki svež kapital, nešto novo kod nas. Dakle, projekti i donatori i uz pomoć njih da se sve to sredi. Upravo tako to je ideja. Da. E, sad recite mi, da li će ove godine biti organizovano Obrenovačko leto? Vole naši sugrađani da bar nekoliko puta tokom leta dođu do sportsko-kulturnog centra, pogledaju neku predstavu, eventualno koncert. Obrenovačko leto je nešto što naši sugrađani i tekako cene i vole, i Obrenovačko leto je nešto što ima jednu lepu tradiciju u našem gradu i to se neće prekidati, nadam se, i u budućnosti. Što se ove godine tiče, mi smo već u izradi programa koji će biti onako adekvatan, interesantan, koji će zainteresovati ljude. Verovatno će se celo Obrenovačko leto odigravati ispod platana na starom mestu kod Doma kulture. To ćemo još onako detaljno dogovoriti i objaviti. Što se samog tog programa tiče, pa član veća Zoran Čelomanović zadužen za kulturu i ja smo obišli bukvalno sva pozorišta na teritoriji našeg glavnog grada, dogovarajući Obrenovačko leto, i od svakog tog pozorišta smo tražili repertoar, cenovnik i šta je to što bi oni mogli da ponude s početka sezone u onoj našoj pozorišnoj sali. I postigli smo dobre rezultate, tako da ćemo već program i za Obrenovačko leto objaviti već sledeće nedelje. Takođe, sami smo napravili binu od nekih svojih resursa u sportsko-kulturnom centru. Dakle, juče je ta bina počela da se radi, danas će već biti gotova, sami ćemo je napraviti, neće nas ništa koštati ta bina kao što je to bilo proteklih godina, tako da smo tu u startu napravili ogromnu uštedu, sigurno jedno 200-300 hiljada po programu Obrenovačkog leta. Dakle, tu binu ćemo imati i narednih godina, tako da smo u startu napravili ozbiljnu uštedu što se toga tiče. S obzirom na te razgovore i pregovore, možemo da očekujemo i od septembra, kao nekada, dobre predstave u pozorišnoj sali. Možemo očekivati zaista bogat kulturni sadržaj u našem Domu kulture. Planirano je da se napravi jedan ozbiljan umetnički savet koji će sugerisati, koji će pratiti sve kulturne sadržaje u Srbiji, koji će sugerisati šta je to što je danas interesantno gledano i šta je to što može zainteresovati naše sugrađane, a pritom doneti profit kako bismo opstali. Ja non stop pričam o tom nekom materijalnom efektu, jer na moju veliku žalost preduzeće kojim rukovodim je u ozbiljnim dugovima. Dakle, preduzeće Sportsko-kulturni centar duguje 28 miliona dinara. To su raznorazni dugovi prema
našim javnim preduzećima, kao što su toplovod, vodovod, javno-komunalno, prema elektrodistribuciji, prema nekim drugim dobavljačima. To su ozbiljna dugovanja i ono što je meni bio prioritet, pored svih ovih ideja, programa i plana poslovanja, bilo jeste da mi to preduzeće nekako postavimo na svoje noge i da profunkcioniš. Danas uspešan direktor je onaj koji, kada mu zafali para, trči u opštinu i traži od predstavnika opštine da mu uplati sredstva kako bi radnici imali za plate. Takav sistem je neodrživ. Dakle, uopšte ne želim da se bavim takvim sistemom. Hoću da dođem u situaciju da već to nije lako, dakle, to zaista nije lako, ali ja mislim da ćemo u roku od godinu dana uspeti da stanemo na svoje noge i da ćemo moći zaradimo svoju platu, što je najvažnije. Dakle, ako svi budemo dali svoj maksimum u tom preduzeću tih godinu dana, siguran sam da ćemo moći zaradimo svoju platu. Već prve nedelje napravili smo uštedu kada smo pregledali papire, kada smo skenirali sve račune. Prema javnim preduzećima napravili smo uštedu od 500.000 mesečno, što dođe na nekih sigurno 6.000.000 godišnje, što su ozbiljna sredstva. Dakle, mi smo tražili, pokrenuli smo inicijativu da račune za komunalne usluge kao što su toplovod, vodovod i javno komunalno preduzeće plaćamo na drugačiji način nego što smo to do sada plaćali, jer prosto vi imate tamo sportsku halu koja ima 1000 kvadrata i vi na tu halu plaćate grejanje po kvadratu, što bude zaista neka nenormalna cifra, 470.000 smo mi mesečno plaćali grejanje. I pošto je direktor toplovoda odgovoran čovjek kao direktor komunalnog, kao i direktor vodovoda, mi smo sa njima preko skupštine opštine napravili jedan dogovor da plaćamo po nekom drugom tarifnom sistemu i to je jedini način bio da mi smanjimo troškove tog tipa i da na neki način ne opterećujemo budžet gradske opštine Obrenovac, jer shvatit ćete apsurd da u jednom momentu meni stižu računi kao preduzeću, stižu računi ogromni i ja te račune ne mogu da platim, odnosno preduzeće te račune ne može da plati, nego trčimo u opštinu i molimo za ta sredstva i onda ista ta sredstva kruže. Opština uplati nama, mi uplatimo javnom preduzeću i to je neko igranje sa budžetom poreskih obveznika i zaista smo to morali da presečemo. To je tako bilo u ranijem periodu, ali zaista više to tako neće biti i mi smo napravili te ozbiljne uštede i to je nešto na što smo ponosni. Ono što je najvažnije jeste domaćinsko ponašanje prema finansijama. Bukvalno se nijedna spajalica ne naruči ukoliko nije potrebna. Zaista smo u takvoj situaciji da moramo štedeti na svemu i to je nešto što će biti tako i u buduće. Dakle, moramo racionalno se ponašati prema svemu tome, jer sportsko-kulturni centar je neophodan Obrenovcu i Obrenovčanima, ali u ovom sistemu to je neodrživo. Dakle, mi imamo 70 zaposlenih za stalno, imamo 7 radnika na ugovor i imamo 12 radnika preko usluge. To je ogroman broj zaposlenih za naše trenutne kapacitete i također jedan vid racionalizacije biće taj što ćemo uz pomoć opštine imati sredstva da već od septembra socijalnog programa, već su se javili neki ljudi za socijalni program i mi ćemo malo kroz tu racionalizaciju radnih mesta smanjiti dodatno troškove kako bismo bili održivi. Eto, to je neka ideja. Da, gospodine Jegoroviću, već za ovih 10 dana imate brojne ideje, mnogo toga ste već pokrenuli ili uspeli da uradite. Verujem da će kroz koji mesec biti novih ideja, a sve to naravno sa ciljem da ponovo vratimo naše sugrađane i u pozorišnu salu i u sportsku halu, a verujem da se sportisti najviše raduju povratku, jer znamo u početku da su trenirali i na Ubu i u Surčinu, gde sve nisu bili, tako da jedva čekamo i punu sportsku halu i sportiste i publike. Jako je važno da vratimo sve one sportske klubove koji su ranije boravili u hali, da ih vratimo u našu halu i da vratimo te klube u funkciju. Imamo situaciju da odbojkaški klub Tent, koji je jako uspešan, najuspešniji klub sa naše teritorije, trenutno trenira i takmiči se na Ubu. Hvala zaista čelnicima Ubske opštine koji su im to omogućili, ali neophodno je da taj klub hitno vratimo u našu halu. Košarkaški klub Radnički, koji je jedini koji adekvatno nije uspeo da se oporavi od poplave. Znači, za njih smo smislili poseban paket kroz neke opštinske programe kako bi se oni vratili i dobit će termine u hali. Mislim da će Košarkaški klub već na proleće, odnosno već od septembra, moći da prijavi takmičenje, da počne da se takmiči. Predrag Jovanović je čovek koji će u budućnosti voditi sport u opštini Obrenovac, sa kojim ćemo usko sarađivati i zaista mislim da
nemamo adekvatnijeg ni boljeg čovjeka trenutno na tom mestu, jer razume sport, razume probleme sporta i sportista i mislim da će prosto nastaviti onaj kurs kojim smo krenuli, počeo od besplatnih treninga preko funkcionisanja klubova i raznoraznih razvojnih projekata. I to je nešto što zajedno moramo spakovati i već od septembra u punom sjaju početi sa sportskim događajima u sportskoj hali. Naravno i kulturno. Apsolutno. Hvala vam puno na ovom razgovoru i vidimo se vrlo brzo na otvaranju ovog objekta. Hvala lepo. Poštovani gledalci, gledali ste još jedno izdanje emisije Tepih. Ostanite i dalje s program Televizije Makedonija.